Treba li još čini? No, mogu ja. Dobar Soko. Odmah si pata. Soko Šabanović. Koliko ima ovo? Opa! Ne vidi, sad pusti. Ajmo, ajmo, ajmo! Ko je drugi? Opa! Soko Šabanović. Ko je ovaj drugi? Od selektora. Bik od selektora. Neka jedan krug! Ništa! To je to. Eko ti, Fonika, kje je tvoj?